Veliki pozdrav, sasvim sam siguran da će za ovaj video koji sledi posle ove kratke najave mnogi da mi jednog dana budu zahvalni. Nema ko se od nas nije u toku svog životnog veka ukočio, ušinuo, baš kad ne treba, leđa bole, lumbalni deo, teško prolazi, dugo traje proces izlučenja, injekcije boli i tako dalje i tako dalje. Postoji mnogo lakši način, verujte mi, sibirsko zdravlje i ovoga puta ima predlog kako da riješite i ublažite svoj problem. Pogledajte video.